Gledam ovaj tvoj Kao? Je li živ? Jeste, pičku mač. Jer ako metne pa... Ne mene, bre, svežimo se. A dok krene. Znam da se ne lepši, ali... Kakve su to gej izjave? Ajde, ajde. Šta te briga? Jako si muško. Ajde. To, drži. Bravo. Hvate gore nešto, bilo šta. Idi nogama. Desna noga, imaš desno gaz. Ispod kompleta. Vidiš, to samo treba kamera. Kad je pred kamerom, to se... Odmah je dodatna motivacija. Ko pauče? Ma kako? Čekaj, nešto mi ovo zatvara blendom, moram ovako više na stenu. Dobro, nemoj dalje da... Materina. To sam snimio? O, ajde. Gore imaš ruku za levu ruku. Unutra, kontra, to, skroz unutra. Ujebem ti mater. Malo sa nogama moraš to nešto. Da, znam, ono, bodem na... A uopće nije blizu taj hvat, skroz je... Ne pričam o tome što treba u vlažnu ruku da gurnem ruku do lakta. Da izvineš? Nego što je unutra, brate, skroz. Dobro. Sad znam kako je vama kad jurite G tačku. Kakva G tačka, to ne postoji. To je mit. Kao ni dobar hvat gore. My point exactly. Samo da sam, ovdje sam htjela da nabodem petu. Nabodi. Ne mora mi petu. Ja kuj masno. Ajde. Idi gore. Gore. Još nogama. Ne mogu, jebote, si normalan. Umreću ti mlada, brate. Ti prekidaš, skidaš, snimaš, ne vidiš da te prebijem. A ti mi spusti dole da ga prebijem. Zove nas ručak. Mada tako sam blizu. Jebem ti budalu. Prdno glavu. Ajde, stani lepo nogu. Drži ga. Ne mogu. Pusti me, molim. Idijot, šta mi radi?